puno ljudi ima problem sa tim što je komunikacija, pre svega usmena komunikacija, dvosmeran proces. Mnogi kažu ja sam analitički ja više volim matematiku, meni je jednostavnije 1 i 1 je 2, sve mi to nekako u školi išlo lako, predmeti su mi išli jednostavno, volim da vidim uzrok i posledicu, ali kad je jezik u pitanju, veoma mi teško pada komunikacija. Lako mi je da čitam, lako mi je da zaključujem, veoma mi je lako da rešavam gramatičke testove, ali kada dođemo do komunikacije, tu imam baš blokadu i problem. Ukoliko vaš problem nije možda afektivni filter, dakle onaj strah od početne komunikacije, verovatno vam neku nesigurnost budi činjenica da je komunikacija jedan dvosmeran proces. Dakle, polovina komunikacije zavisi od nas, a druga polovina od osobe koja sa nama razgovara, koja je sa nama u interakciji. Dakle, u jeziku i u društvu i u životu sve je akcija, reakcija. I moguće je da činjenica da ovaj drugi deo mi ne možemo da kontrolišemo nas čini na neki način nesigurnim. Šta da uradimo povodom toga? Pošto ne možemo da utičemo na ovu polovinu tog procesa, ono što je moguće je da sa naše strane saznamo što više informacija o kompaniji sa kojom ćemo sarađivati, o našim budućim kolegama, o onome sa kim imamo sastanak, da se obavestimo šta je svrha tog sastanka, da se dobro pripremimo ako je to intervju za posao ili ako je to neka prezentacija. Dakle, ono što nije dobro, što nije dobra priprema, jeste da čitate sa slajdova. Slajdovi postoje samo kao jedan podsjetnik. Ono što je važno jeste na koji način ćete vi tu informaciju preneti i ta polovina, 50%, jedna dobra priprema, zavisi od nas, a ostatak zavisi od osobe koja je sa nama u interakciji. I to je super, međutim, postoji i neke jezičke barijere, odnosno jezičke otskočne daske koje je neophodno da prevaziđemo da bi komunikacija zaista na kraju imala jedan pozitivan rezultat.